Kurz fahrt. Einmal sagen wir mehr. Dobrodošli u najnovi vlogmaš, vlogmaš time. Uđe i ustao, jedna od šuvica se kupa. Ja se čutar se kupa, ljudi. Prošle godine nismo uspjeli da uradimo vlogmaš, ono svih 30 dana, 30 koliko, 30 nekoliko dana. Međutim, ne možete i meni ništa da kažete, zato što smo radili 2,5 godine daily upload. Lako tišina. Ali ove godine ćemo uspjeti da radimo vlogmaš. Ne, neću to obećam, vjerovatno nećemo uspjeti. Imaćemo jedan dan kad ćemo samo te da jedemo pizzu i da spavamo. Tako da sad će lik koji je uspjeti 2,5 godine daily upload, da pokuša opet daily upload. Mi ćemo uspjeti. E, a moramo, na šta je fora? Na šta je fora? Ajde, udaramo se mokrom čarapom, to se kaže kao da boli. Helikopter, helik... Ajde, udari se po obrazu. Boli? Ja tebe. Inače, ljudi, imam problem, ovaj objektiv je previše uzak. Moram uzeti neki širi objektiv. Boli? U očima si me! Evo sad, zašto uzimamo novi objektiv? Što sad je u autu? Vi sad meni vidite samo glavu, verovatno. A Mario, nije veliku glavu. A nije veliku glavu. Ovaj objektiv je jako dobar. Kad smo išli u Pariz, tako smo snimili puno lijepih kadrova i sad u Londonu se posliceo. Kida objektiv, ali nije toliko dobar za vlogovanje. Previše je uzak i ono, treba nam nešto šire. Znaš kako ja snimam na Instagramu da ja tebi donosim hranu? Ja tebi jučer prekriču snimim kako ti donosim hranu i ti montiraš na. I vidi se našu klipu. I meni jako piše u DM na Instagramu kao od čega vi zarađujete pare kad on svaki dan sedi i igra igricu i ako bulac pogleda na ekran lik montira, brat. Živio sam na selu. Čistio sam govna kod svinja milion puta. To pričaš. Pričat ću još jednom. Znaš, trojim svinje. Znači, radio sam milion gluposti. Delio sam ove reklamne flyere. Znači, radio sam u agenciji marketinškoj. Ljudi, YouTube je najteži posao. Najbolji posao, najteži posao. I ako mislite da se YouTuberi ne trude, to su i ostali YouTuberi. Mi se trudimo. Gledajte, ljudi, ja živim za YouTube, niš drugo ni ne radim u životu. Bukalno. Kad igram igrice, to se odmaram od montaži i od klipova. Znači, 4 dana montiram koji idiot ove londonske klipove, bre. Ja sam sretan što sam počeo snijem nešto novo. Ima neki lik na TikToku, 4 mjeseca šeta na rukama. Nemoj ti to da pomoćeš. Ceo vlog baš šetam na rukama. Nemoj, molim. Kao majmun. Da, jo. Jak si weird, brate. Ne sramota, ja idem po... Pašuj! Znate mu... Šta hoćete od mene? Znate ona sliku kao ono evolucija. Pa prvo ovako šita. Pa se uspravi i onda dođe onako skroz gore. Znaš ti sljedeći korak? U tanku! Zašto je sponsor ovog videa World of Tanks. Da bi ova integracija bila što zabavnija, jer god pogrešim, gosti da me lupim mokrom čarapom. World of Tanks je potpuno besplatna igra sa epskim bitkama tankova. Na raspolaganju imate mnoštvo tankova, čak njih 550. Realistične i masivne bitke, predivne mape i istorijska preciznost. Skupite svoju ekipu, osmislite plan, izdominirajte bojnim poljom. Ovo neću pogrešiti. Igra je potpuno besplatna. Podržite mene i GOT s time što ćete iskoristiti link u opisu videa i onda dobijete nevjerovatan paket. Pitajte se šta ima... Nijemo! Pitajte se šta ima u tom paketu. Britanski premium tank Excelsior. 250.000 kredita. 7 dana premium akaunta. 3 premium zastrašujuće tanka na korištenje za čak 10 bitki. Ne, bitaka, bit. Paket vredi samo za one koji se prvi put priključi igri, koji se prvi put naprave profil. Koji se prvi put registruje. Hvala vama i hvala World of Tanksu. Darija dolazi. Ide nas u 4 noge. Malo smo u banci čudno gledali. Svi kao da treba pomoć. Sada treba pomoć šetam. Nice. Koji je? On je drveni. Jeste, jesi ga uspjela zoomirati? Nije on gledala. Aaaa. Znači
Ne znam, tu sad neko živi, verovatno živi. Živi, sigurno. Priznaj ti fali taj stan. Pa ne, fali mi pada mi on. Začudno. Ne, pa nigde gore, verovatno, kako možda pada. Čudno izgledala, skrenuo je neko. Nemoj biti basic vlogger, došli smo, kupćemo ovo i onda snimiš ja ako kupuješ. Ja sam happy zašto kupujem Christmas. Odeš, kupiš Božić, nemaš da ti idem kupi Božić, brate. Aj, sad sam kupio Božić, no shit, videli smo, brate. Sad smo stigli kući, no shit, ne znam da živiš. Brate, svaki dan. Tako muđe govori. Ne kaže, govori tako. Muđe kaže sad idemo da zamenim gume, onda ode zamenim gume. Znaš, muđe te uvodi, ne znam brate, šta ti piš? Evo ću meni gume, moramo i mi čoveč, pade sneg, ugasli smo brate. A onda taj dan ne smijem da se tuširam. Tuširam se. Ej, ne prozivamo muđe, nego je muđa kralj vlogmaša pa onda kao. Da, Christmas ispovraća svoju crvenu boju. Ovde Božić nije povraća, ovde Božić ima proliv brate. Vidimo se za 4 sata. Jesi dobro? Nije mi dobro, znači ja ne znam šta prije da uzim. Kao bi da si potrošao puno para, ali idem da uzem objektiv, tako da će čutim. Ljudi, bacio sam jednu staru kesu, koja mene jako uzbuđuje. Malo je zvučilo to čudno zašto šapućem na kameri, ali verujte mi, nije čudno. Toliko sam nervozan. Znači, Maja sam bio nervozan na našem prvom dejtu. Ovaj objektiv je meni poklon od Deda Mraza, od Goce, Božić Bate, Uskrs Zeke, Svetog Trifuna, Dana zaljubljenog, 8. mart, 9. mart, 10. mart. 22. maj, moj rođendan, ovo mi je poklon za sljedeću novu godinu, za ovu novu godinu, za 2019. novu godinu. Boje bi bilo da bi se jako svidio. Kako izgleda isto, a? Isto izgleda koji je naš, imamo na kameri. E sad, dalje će biti širi. Evo sad ljudi, vidite kako sad izgleda, vidi se tu ivica. Ova vrata, mala kuhinja. Da li je ovaj objektiv dovoljno širok? I dalje sam ja upravo bacio pa. Aj, ja vidi ovo. Šta je? Ovo mi se ne sviđa. Ova zadnja tačka mu je na 20. Mhm. Nešto onda se on izduži. Imaju ovo? Bacili smo pare. Vidimo se. Spremamo? Spremamo se. Ooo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 o
mi nije. Ti sam bacila pare. Gle, mi nije sve ostala. Gle, kuhinja nam se vidi. Ali weird. Kod spat, evo, pravite zagli me. Ovo mi je stvarno, ovo mi je i nova godina i rođendan, nisam svi pohvalni u istom. Jako sam sretan, znači tako mi je drago da je. Wow, brat, baš cool. Kada sam vidjela kuhinja kad snije ovo, brat. Aj, ja, brat. Wow. Ja, šako sam sretan, brat. Ovo je meni jako bitno. Ovo nije ispravljanje ljudi. Dario, brad. Ja se ne sprdam, meni je ovo jako sam bio nervozan. Ajde prvo ovako ti snijem iz ruke. Aj, ima nešto koje razlike, brad. Jeste, a? Da, ja tebe da snijem, to je meni najbitnije. Znaš koja je razlika, brad. Oh my god, znaš koja je bolje. Aj, joj, brate. Što ono cijelo se vidiš, brad. E, nije previše široko. Nije. Kao gul. Znaš što isto bio problem, ljudi? Nikad nisam mogao sam da vlogujem. Aj, joj, lagano. Aj, joj, ja se jako sretim, znači idem. Imam da plačem, bre. Aj sad da jedemo, sad sam dovoljno. Sad sve može stane u kadar, sad možemo da popunimo kadar. Idemo! Ti si doša! Me zanimam koliko blizu možeš da fokusira. Ooooo, bro, vide se pikseli na ovom 4K ekranu, bre. Gledaj koliko blizu fokusira. Molim te, dođi god ćeš malo. Evo. Znam, praviš ručak, ali pogledaj ovo. Wow. Čim hladu neko oko. O, joj, gledaj, vidim se u njegovom oku. I čao, ljudi. Nemoj se mrdaš, brad. Sam samo ja u šoku, šta? Nije, jer ti nije wow. Jeste wow, brate, ovo će skon ručak. Zna da nije smisa da se ja radim zbog jednog objektiva, ali puste me, to je moj život, men te stvari uzbuđuju. Dobrodošli u segment. Niko nije tražio ove kadrove i niko nije udušen s tvojim objektivom kao ti, Sića. Zašto nas teraš da gledamo tvoje glupove snimke po stanu, kako ti snimaš s objektivom i oduševljavaš se? Niko nije zainteresovan za objektiv kao ti. Molim te, mi smo normalni ljudi, imamo telefone i snimamo s telefonima, kamere nas ne zanimaju toliko kao tebe. Zašto i dalje gledamo tvoje kadrove iz stana? Nastavak imena segmenta. Snime vlogovski misterij. Ljubi, moram nešto vam kažem, isti sam kao svi youtuberi.
Ovo je jednostavno deo YouTube kulture, da se YouTuberi fleksuju. Da se ne fleksuju svi, ja se do sada nikad nisam fleksao, ali jednostavno moram, ljudi. Ja moram se fleksujem. Imam najbolju devojku, verenicu na celom svetu. Ova devojka, ova žena, ova devo... Ti si nevjerovatna. Dove sa špagete. Ja sam jako glavan. Vi ne možete shvatiti. Stan mi je toliko čist. Znači ja ne mogu da stijem da očistim za sobom god sve ću očistila. Stalno kuva hranu. Plus radi stalno sa mnom na YouTube-u, snima i montira i... Ja sam najsretniji lik na cijelom svijetu. Ja moram vam da se fleksujem. Znači ja sam... Ja toliko imam sreće. Ja sam toliko bogat. Ovo što ja imam, niko nema. Zadnjih... Ne znam koliko vremena god sam je stalno pravi hranu i da snima za story. Pogledajte sve ove storije. Dobro. Našao sam bolje mjesto za jedenje od Five Guys, naš stan. Dobro je dobro? Jako dobro. Ljudi, bacio sam jednu stvar u kesu, koja je mene jako uzbuđuje. Kao klinac sam bio broke, na svakoj ekskurziji sam propustio svaki Blade Blade fight. Protraćio sam svoje detinjstvo i nikad nisam se ratao s Blade Blade-ovima. Joj, ja sam, brate, ja i bolas, znači ono, šibali s klinicima po kraju. Konačno ću to da doživim s 30 godina skoro. Nikad nisam imao Blade Blade. Nikad nisam. Nikad nisam imao Blade Blade. Nikad nisam imao Blade Blade. Koliko meni ovo obeležilo detinjstvo. Živim se. Ne gire, ne gire. Dobrodošli na prvi ilegalni meč u Beogradu, Bane Blinga. 3-4 sati. Konačno dobijem priliku da igam Bane Blade i odvališ me. Ajo, ja. Kad glasite u teškom trenutku, sjeti se šta je rekao Dwayne Johnson. It's about drive, it's about power. Sad. Nisam izvrtao, brate. Čemu? Tvoje pila, brate, ovo. Čekaj, brzo, imam ja vremne. Aj. Ajde, brate, udri ga! Udri! Udri, konju! Mrzim Bane Blade! Ne znam da ga zavrtim, brate. Nije škasu, čekaj. Pada. Primo. S razlogom niste da si igram s ovim kao dete. 3, 4... Igo, da tu deganžiraš, brate. Kontakt, imamo prvi kontakt. Nemoj da tam vrčeš! Playboy je najbolj stvar u cijelom svijetu. Prljava me jelka, mrzite da operete. Prestanem vam. Moje što gureš, kako sam ja uspao sve ovo? Šta je ovdje dobro? To je zavesa, tako ima i na unik. Eto, to je gore, to što zemlji na vratu. Za svaga da god da se okreneš imaš malo Božića. Ovo je odlično, odlično. Evo. Koliko si ti zadovoljna? Brate, jako sam zadovoljna. Prošla je ponoć.
Ne, raspadam se, znači ono, ali završio sam. Sutra će biti lud dan. Idemo što nastavljamo Daily Upload od Londona u Vlogmaš. Mi ćemo sutra snimamo dva klipa, ljudi. I moram da izmontiramo dva. Znači, nastavljamo Vlogmaš i počnemo neki novi serijal. Nemojte zaboraviti da je World of Tanks potpuno besplatna igrica koju možete skinete putem linka u opisu ovog videa i dobijete ogroman paket samo za vas. Podržite naš kanal. Podržite naš kanal.